dođe on. Ja sad ga snimam. Evo. Polako, ovo nas nije ni snimao. Eno njega. Tu sam ja snimao. Odavno ću ja. Ja onda. Neću on to da ti šeha. Eno i legu. Drž ga mali. Drž ga Linčo. Kuda ga zjebao. A Čičo. Hajde. Ali pobježe on jako, ne mogu da uhvati. Hoće da i onoga ispod stijeni ozdu. Ufati ga za gustu voga, a vjede. Aha. Drž ga Linčo, drž ga Linčo. Linčo, drž ga, drž ga. Drž ga, drž ga. Hoće radi. Trzi je Kale, ne daj da laji. Ne vere, umorio se više nisam. Ne ostaje ovo. Nemoj da ovaj mali nešto. Vidimo na ovoga. Ruča ovaj. Dobre, već umorio se opet. Kako neće više temperaturi. Ali dobro, ufać ga za gušću, ovaj se okrenu i... Ne znam čuva, no. Sad, znaš, neće više onako prelaskura. Ali bitno je da je krenuo ponovo kad je udarno. Više ono dolo ko njega, a neće da dođe. Ušutio se za umore. On je kod njega 100%. Sad će on nastaviti kad se odmori.
Linđo! Drži ga! Evo ga, evo ga. Hođi, hođi, hođi. Hođi mali, mali. Linđo. Udario je ga jednu. A ja vidiš, opet ide. A? Samo već je se umorio. Prijeđe, skoro dođe do njega, ovaj se okrenu i baci ga 1-2 metra. Jel ga udarilo su vidiš? Jes. Ali opet prihvatio nastavno. Umorio se. A? Nema to kondicije, nema, tu ide debelo, to ne može doći.